Pišite mi ovde šta pričaju, narod pita vezano za mene, nešto u kratkim crtama. Jesu pominjali mene, jeli? Pa pominjali su neki ljudi, narod, to jeste pominjao, kaže, hoće tebe i Saru, narod pita to. Eto, to sam zapamtio. I to ti je to. Vi ga Đokato, ne? E, Đokato, ne. Gde si Đokato? Aj, brate, zovem te, kad završimo. Ajde, brate, javi se posle. Pini. Ti nisi gledao, narod pita, a? Nana pita, šta kažu? Nisam gledao. kažu da sam cimo minuo za seks, brate. Juče na freestyleru kad ste nastupali. Šta još kažu? Kažu da... Pa kažu, šta kažu? Koga boli kurac da kažu? A ko je u... Ko je u... Ko je u narod pita? Čolak. Ko je u narod pita? Čolak. Čolak. Čolak, Milan, Andrijana, Duško i Mina. Ajde, seriju, vedi. Game of Thrones, ovo. Šta pričaju ljudi, pričajte nam ovde, mrzi me da gledam, brate. Vojki počeo da priča, bravo. Bravo! Da li sledeće, ti zna. E, da znate, čekaj. E, da znate, ona pjesma, himna je vrh, hvala. E, hvala. Ne. Neću kući, neću kući.